Pozdrav! Zovem se Aleksandra i ponosna sam majka dve divne devojčice. Sa Avonom sam već više od 10 godina. To je jedina kompanija koja poštuje moje vreme i moju porodicu. Postala sam uspešna poslovna žena, a da nisam morala da propustim nijedan trenutak odrastanja moje ćerke. Upoznala sam divne ljude koji su postali moji prijatelji. Naučila sam mnogo o nezi i istinskoj lepoti i dobila pristup najkvalitetnijoj kozmetici po sniženim cenama. Uz Avon sam puno proputovala, ali se i dalje najviše radujem porodičnim letovanjima koje mogu da priuštim zahvaljujući zaradi koju ostvarujem uz Avon. Za mene je Avon lepota života. Postani i ti Avon Sirosliver. Iskoristi priliku, budi uspešna i uživaj u svoju porodicu.